Ja sam Marko Radulović i koristim ovu priliku da pozdravim sve vaše gledalce i hvala Bogu ima ih puno, znam da je to gledani mediji, a još više koristim priliku da pozovem sve vaše gledalci koji ovo gledaju da dođu sutra u 8 sati na protestni skup ispred Palate Pravde da podržimo Srđana i Zorana, koji su potpuno nepravedno uhapšeni, stavljeni u apsanu iz znanih razloga samo ovoj bulumenti koja je trenutna vlast, koja pokušava i dalje da svojim lažnim izborima i sa svojom lažnom skupštinom, sa manipulacijama da zadrži to što misli da može da zadrži. Ali ne može da zadrži ljude u ropstvu neprestano. Hvala Bogu, a i Srđanu što je uspeo da zaljulja malo pamet uopšte ljudi, što je uspeo da zaljulja stolicu ovima pa su uplašili na sve moguće načine. A uplašili se tako što su poslali sve što su imali u svojoj policiji, našoj narodnoj policiji, da bije taj narod i da bije tu nejač i svi smo vidjeli kako se policija ophodi prema narodu. A njih mjesto da hapse te zlotvore, da hapse te dušmane, da hapse te bolesnike, ne znam više kako ih zove, sa psihosomatskim poremećajem koje može njih 30 da udari čoveka koji leži na zemlji, da niko ne prođe pored njega, ili koji mogu da love decu ovdje ispred Skupštine, ili koji mogu da tuku ratnog vojnog invalida bez noge. Oni hapse ljude u kolima koji su došli da mirno protestuju, koji su došli da gađaju jajima i paradajzom ili nekim paintball puškama sa kuglicama u boji. A sa bojom zašto? Da obeleže te lopove koji su spremni na zvonce da glasaju ono što im se kaže. Da glasaju da izdaju šta god su zamislili, da glasaju da možemo primiti vakcinacije, da možemo da radimo sve što misle da treba da radimo što njima potrebno. Ja još jednom pozivam sve ljude da dođu na protestni miting sutra u 8 sati ispred Palate takozvane Pravde da podržimo i Srđana i Zorana. Prvo, mi znamo da su oni nepravedno uhapšeni. Znamo da 11 automobila je stalo u sred grada, u Sarajevskoj, da ih hapse iz njima znanih razloga. Isto kao što su nas hapsili ovuda bili taj isti dan, mene su 5 puta legitimisali, ali nisam ja sad tu bitan. Bitno je jedini način ovog protesta i sa jednom jedinom tačkom, to je puštanje momentalno na slobodu i Zorana i Srđana. Ne samo što su nepravedno uhapšeni, nego što su oni na sve spremni. Pitanje je šta je sve spremna ova vlast, jer oni su poslali ljude ovde noževima oko nas, oko naših leđa da ubodu nekoga. I posle su rekli to neka pripadnici Srđana Noga i Obraza međusobno se bodu. Sami znamo to niste. Ono niti je pripadnik Srđana Noga, niti je pripadnik Obraza, nego ono neka promiskuitetna ličnost koja je ubačena tu da nekog od nas izbode. Pre toga se vrzmo oko Nenada, pa oko mene, pa hoće da se ljubi sa nama. Znači na sve su spremni. Mi smo juče ovde vidjeli, i svi to dobro znaju, i policiju u civilu radi kao svoj posao, i policiju u uniformi, a vidjeli smo i neke promiskuitetne ličnosti koji su došli ovdje da odigraju onako kako im je rečeno. Mi treba ljudi da se otrgnemo od tog straha, od te policije, ta policija, tu ima i čestitih ljudi, ali nekako izgleda da je to sve prevagnulo na one koji mogu da vrdaju tim končićima svojim i da upravljaju samo onim ljudima koji imaju psihosomatske poremećaje. Mene su juče htjeli da hapsi i poskidali svi imena. Pre toga 5 puta me legitimisali i onda je stala prazna marica pored mene i stala je puna marica sa njih 7, istrčali su ovde u Srpskih Vladara, zaustavili saobraćaj i kaže dokle ja tebe da jurim. Pa kažemo juri me slobodno, ja sam ovde slobodan građanin, šetam se svojim gradom i došao sam na protest protiv ovog lopova Aleksandra Vučića. Imenom i prezimenom, stojim iza toga i sve što rekao stojim iza toga. Rekao sam bio da obučavam grupu momaka i svi kogod hoće može slobodno da dođe kod mene da im održim par treninga, par vežbi, da budu hrabri kad naiđe policija, branimo nejač od policije. Dužnost muškarca je da brani narod, da brani državu, da brani svoju porodicu. A tirjanstvu stati nogom za vrat, to je ljudska dužnost najsvetija, kaže Njegoš. Šta imamo više od toga? Nego ako vidimo da je dete na zemlji i da ga vataju, da ga bacaju u zemlju, da ga kundače, da ga šutiraju nogama, naše da skočimo, da kažemo, ljudi, nemoj to raditi.
Nije u redu to da se radi. To ne radi srpski policajac, to ne radi srpski vojnik. Srpski policajac i srpski vojnik, srpskom vojniku se kroz istoriju neprijatelj predavao zato što je znao da neće dlaka na glavi da mu fali. Ja sam svako večer ovde. Prvo večer ja kažem nemoj da lupate izlog. Štećom pogodio u neke metalnu rešetku, a znate ko je izlog? Izlog Srpske pravoslavne crkve. Ja mu kažem malo bre, pa obraz Beograda, naše prestonice ima da bude svetao, kao što je rekao major Gavrilović. Mi ne možemo dozvolimo nekim, ne znam kakvim već elementima da ruše ovo. Mi nismo došli da rušimo Beograd. Mi smo došli da slušimo vlast. Ja sam kroz neki svoj život video šta je kvazi borba i video šta je borba. Ja sam video kako momci bacaju kofol topovske udare, ali ne bacaju policiju, nego bacaju ispred naroda, onda oni ispucaju suzavce i narod se razbeže. Ovdje je bilo mnogo mirnih demonstranata. Bili su ljudi koji su došli sa ženom, sa decom, sa kerovima da šetaju i oni su po njima pucali suzavce. A znaš dokle su pucali? Pa do Vukovog spomenika. Videli ste kako su jurili? Jurili su konjima, jurili su kerovima, jurili su u oklopima, jurili su na sve moguće načine, a onda je kriv Srđan Nogo zato što je hteo sa puškom za paintball da obeleži lopove koji su na prevaru pokušali da uđu u Skupštinu. Tako je! Zar je on kriv zbog toga? Pa ne, nego krivi su ovi koji su na mufljuški način ušli unutra. A on se čovek bori za to da se sačuva dostojanstvo srpskog i vojnika i policajca. I ja ponovo kažem, u toj policiji ima čestnih ljudi, ali braćo policajci, u Crnoj Gori čovek je skinuo uniformu i rekao neću da bijem više svoj narod i dobio odlikovanje od vladike. Da li se ovdje jedan policajac setio kaže čekaj, aj kad ga bio njih 30 ja ću prođem pored pa neću ga udarim u glavu, nego svi su redom zašto. Meni juče kaže momak, da ga ne imenujem, kaže znaš šta, ja sam iz Dečana, ja ne volim šta je ovo, mogu da zamislim, a šta ćemo je? Tako da i među njima ima ljudi. Ja ponovno kažem, meni je došao čovjek ono prvo večer ovdje policajac kaže ako bude molim te čuvaj me ti, ja te znam, plivamo zajedno za bogojavljenje. Tako da ima, ja tvrdim i tu ljudi koji su, ima ovdje i sad ovi koji su glasali su za neku listu za našu decu. Pa za našu decu ovo služi. Decu od 14 godina su ovdje na stepenicama Narodne skupštine bacali na zemlju i šutirali nogama. A policija u civilu ih lovila ovdje i lovila ih po parku, lovila ih tamo. Je li to za našu decu? Pa i Srđan je naše dete. On je dete ovog grada. Malo je mlađi od mene. Ali i to je naše dete. I on ima svoju decu. Juče su došli da mu pretresaju kuću, dete ima temperaturu 40 stepeni. Njih to ne zanima, nego njih zanima to da mu podmetnu kako je imao pušku za paintball, da nije slučajno modifikovana u vatreno oružje. I onda da pisali kako je bilo 2 kutije municije. Pa nije municija, nego su bile kuglice sa farbom. Municije sa farbom, i ako je to municija sa farbom, to su kuglice sa farbom koja je usmerena protiv ovih ovdje lopova, protiv ovih probisveta, protiv ovih mufljuza, koji su spremni sve da urade, ne bili izdali Kosovo, ne bili natili nas na neku prinudnu vakcinaciju, ne bili natili nas da budemo poslušna goveda koja ćemo kažemo evo izvolite, zakoljite nas, udite nas, mi smo stado ovaca, mi blejimo, a vi radite šta hoćete. Mi ćemo da dozvolimo da kažemo kako je ove, još kažu u njihovoj televiziji, ovo je, kaže, napravila ruska duboka država, to je strani element. Ma vidi, jeli, i to na njihovoj, na Pinku, sa njihovim novinama, to su Rusi organizovali. Ma ne, ovo su se Srbi sami organizovali, ali mi smemo da kažemo, ja to ponovo ponavljam, da su Rusi naša braća, da Rusi nisu nama neprijatelji niti organizuju demonstracije, nego su Rusi narod, zahvaljujući njima, mi nismo genocidni narod gdje su Englezi htjeli da predaju rezoluciju o Srebrenici. Zahvaljujući Rusima, rezolucija 1244 dalje na snazi, iako se to ne sviđa gospodinu veleizdajniku Aleksandru Vučiću. On je izdajnik. Niko ne sme da potpiše kapitulaciju teritorije Srbije niti dela njene zemlje. Mi slobodno možemo da kažemo da je Kosovo i Metohija privremeno okupirana teritorija, da je to naša zemlja privremeno okupirana. Ono što je privremeno okupirano, to ćemo i da vratimo. A ono što potpiše i što pokloni, to ne može nikad se vrati. Ne smemo to dozvolimo. Ja se obraćam vašim gledocima, narode Srbije, nemojte da se plašite. Nema razlike. Ovo je trenutak, što juče kaže profesor, ako danas niste tu, šta ćete sutra? Pusti te priče.
nego pojavite se sutra slobodno, dođite da odbranimo i Zorana i Srđana, dođite da vide da nas ima, dođite da vide da mi nismo stado ovaca što blejeći ide na klanje. Ja pozdravljam sve vaše gledalce.